Directamente do Rio. Directamente do Rio. Probudio, si razmišlja da će se morat nikad. A šta smo trebali staviti? A šta? Ugasla se. Kaj god. Aj dok snimam, kuž. A ne, nije slovo. Ne, nisi. Vodi ga čisti, mađa. Ja voda iz parova curi van. Isi. Bila se malo trta, jel da? Pa nije to bilo. Pa dobro, pa nije strašno, gledaj. A melje. Gledaj kako se felge sjaje, pa isplatilo se, pogledaj. Možete gledati GoPro, ga je. Mogu što ti se učili? Napinio sam se. Plako je kad smo tamo. Jebote, ali ide, nemaš jebeno vjerovat. Tamo mijenja zvuk zbog ovog vraga. A bludo zjavu. Da, to ti baš fora. Blu, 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 blu. A ide bolje nek po suhom, Ja si razmišljam da mu dam svoj da ga opere. Gledam, ne, neće ga oprat, glavu. Ali bojim se da ne bu izdržao, da će povući. Nisko je filtra. Da, ali gledaj kak je felge spolirao, pogledaj ovo. Boga mi da, e. A iza nije strašno. E, a ovo ti je baš lijepo ovaj umetak, baš je fora ovako. Dekorat, Isuste, gledaj šta je navato ovo, glo. Marko, skalper i pili, glo. Ne možeš izvući.
Isuse, glo. Imate škare, ali trebalo bi probat skroz proći. E, Marka, ne, navuko si ti lijepo unutra. Ja mislim da bi ovaj Polaris tu mogao probati. Ja isto mislim da to je isto dosta. A, ja ću probat. Ja ne bi. Ja se ne bojim da je navigacija ne rikne, dosta duboka. Trebao je skin. Dosta bio, bio je do ovdje bok, do tu, evo. I tu je bilo mulje. Pa stvarno mi se vani. Na jednom dijelu je bilo. A mogao bi ti s ovog opregle kak je zamazan češ. Pa dobro, nema blok. Joj. Tata se sigurno ponosi sa tobom.